U ovoj epizodi pričat ću vam o postavci ozimih sistema za zaštitu kupusarica od buhača, stenica i lisne vaši koje možete da postavite već sada u okviru ozimog sistema setve i sadnje. Da, niste zakasnili, jer želim da i vi, kao i ja, berete potpuno zdrav kupus koji nije tretiran hemijom. Da li ste znali da se kupusi tretiraju i do 13 puta različitim hemikalijama da bi došli u vaše domaćinstvo? Zapravo svi oni kupusi koji kupujete u marketima su tretirani minimum 13 puta ako je sezona dobra. Ukoliko je sezona teška i imamo puno različitih iskušenja, ti kupusi se tretiraju čak i više. Na to možete da dodate slobodno 50% dodatnih tretmana. Zapravo, kada kupite kupus, vi ste kupili minimum 13 različitih hemijskih tretmana uz njega. Ako tome dodamo i upotrebu mineralnih đubriva koji povećavaju nivo nitrata u vašim biljkama, zapravo vi kupujete kupuse koji su prilično nejestivi. I ove informacije su transparentne, možete da ih i sami pretražite na internetu. Recimo, šta podrazumeva 13 tretmana kupusa? Pre rasađivanja 3 puta, bolest poleganja, štetočine zemlje i protiv korova. Zapravo ja to moram da čitam jer ja ne primenjujem ove tretmane. Zatim, posle rasađivanja plamenjača, kupusar i sovica. 8 do 10 dana po rasađivanju protiv zemljišnih korova, vaši i moljca i protiv plamenjače. Kod formiranja rozete tretman je plamenjača, pegavost, sovice, buvači, stenice, vaš. Kod formiranja glavice imamo bakterioze, dakle protiv bakterioza i protiv sovica. I ako ovom dodate koliko puta je dohranjen različitim mineralnim đubrivima, sami možete da izračunate o čemu se radi. Zapravo, zbog toga sam ja i prestala da kupujem kupuse i godinama se trudim da nađem najlakše moguće rešenje za organski, odnosno biološki tretman i proizvodnju kupusa u svojoj bašti. Moram da kažem da sam ove godine imala 0% gubitaka zato što su sistemi zaštite bili vrlo efikasni. I upravo u ovoj epizodi reč je o tome kako da sada već i u okviru ozime setve i sadnje, koja je zvanično završena, ali još uvek se može raditi, o tome ću vam pričati sada, možete već sada da postavite sisteme zaštite za kupuse koje zovemo inkubatori za kupusarice. Kao što možete da vidite, ja sam okružena kupusaricama. Zapravo, kada pričamo o samim kupusima, imam oko 100 sadnica kupusa u bašti. U pitanju je zimska bašta i evo, oko mene se već uveliko glaviče kupusi. Zapravo, vrlo je moguće uzgojiti kupus po organskim, odnosno biološkim principima. Ali sada se postavlja pitanje šta zaista u našoj bašti predstavlja velike nevolje kod uzgoja kupusarica. Kupusarice su vrlo osetljive u prvoj fazi razvoja, u pitanju je poleganje. Poleganjem se borimo različitim preparatima, o tome će govoriti lekcija 1 i mislim da su ti preparati zaista mnogo obrađeni na samom kanalu. Nakon toga na njih kod presadnje udare prvo buhači, nakon toga stenice. Zato vam lekcija 5 govori o tim sistemima, mehanizmima koje postavljamo u svoj bašti. To su ti integralni sistemi zaštite unutar same gredice koji čuvaju vaše kupusarice, konkretno sada kupuse, od buhača prvo. Jer je jako važno da taj kupus ne bude oštećen odmah na početku od strane buhača, pa nakon toga ga desetkuju stenice. Jer druga nevolja koja se desi kod uzgoja kupusa jesu stenice. Zapravo svi vi koji ovo sada gledate ili ste imali pozitivno ili negativno iskustvo sa uzgojem kupusarica u ovoj sezoni. Ukoliko ste imali negativno iskustvo, hajde da naučite nešto novo pa da to popravimo za narednu sezonu. Ja sada neću puno da govorim o svim tim sistemima odbrane zato što je to zaista puno obrađeno na kanalu. Ali želim samo kratko da vam pokažem ove možda prababe kupusarica koje su ovde već u 3. godini. Zapravo je mnogo važno da svuda u svojoj bašti ostavite kupuse, bilo koje, dakle bilo kakve kupusarice, koje će biti starije, dakle koje će iz sezone u sezonu ostajati u vašoj bašti. One će osim toga što će dati vama seme,
biti igraonica za predatore. Mnogo je važno da privučete predatore. Recimo, ove kupusarice su tu već, kao što sam rekla, 3. godinu. Na njima su sve vreme bile prisutne stenice. Stenice su našle prvo dovoljno hrane i za sebe i za svoj podmladak i igraonicu za svoje razmnožavanje. Nisu imale neku veliku potrebu da se šire svuda po bašti. Ovakvih starosedaoca u mojoj bašti ima puno. Zapravo raspoređene su svuda gde ja uzgajam kupusarice. Ovako vam izgleda lisnati kelj u svojoj 3. godini i pogledajte kako je na sebe nakupio sada lisnu vaš. Ovo je prokelj u svojoj 3. godini. Vidite kako ja njega hranim, bacam kuhinski otpad oko njega, a ovo je kupus u svojoj 3. godini. Ovo je kupus u svojoj 2. godini i kao što vidite i pored jedne berbe daje još jednu glavicu, a daće ih još. Ja u ovoj epizodi ne želim da govorimo o svim sistemima zaštite, zato što se sistemi zaštite kupusarica postavljaju kroz sistem mešovite sadnje. Tu se postavljaju ti integralni sistemi i oni se postavljaju i u okviru ozime setve i sadnje, posebno u ranoprolećnoj setvi. Zapravo o tome vam govori lekcija 2, lekcija 5. Sada ćemo se fokusirati na sistem zaštite koji možete da postavite upravo sada. Zapravo, ovaj sistem je već obrađen više puta. Imamo 2 epizode, inkubatori za kupuse i boksovi za kupuse. Zapravo i jedna i druga varijacija je ista tema, odnosno varijacija na jednu te istu temu. U pitanju je postavka sistema koji će zaštititi kupuse od stenica. Zapravo, ja sam prilično upotpunila ovaj sistem, tako što sam prošle godine radila ozimnu setvu i ozimna setva se pokazala kao bolja. Zapravo, mi smo imali veliki problem sa klijavošću semena i taj problem sa klijavošću se upravo anulira u okviru ozime setve. Ovde ispred vas su sistemi zaštite kupusa od buhača i stenica. Za postavku ovog sistema potrebno vam je seme graška. Mi smo za boksove i inkubatore koristili telefon, visoki grašak. On je prošle godine većinu nas izdao, zapravo njegova klijavost je bila minimalna. Ja sam ga i ove sezone posejala, ali u okviru ozime setve i sadnja i nećete verovati, klijavost je gotovo 100%. Dakle, jako je bitno da obavimo ozimnu setvu. To je bio moj prvi zaključak. Zatim, ako nemate grašak telefon, pošto nije na sortnim listama većine zemalja u regionu, možete da iskoristite recimo čudo Kelvedona. Jako je bitno samo da je grašak malo duže vegetacije. Recimo ovdje ne dolazi u obzir mali provansalac ili čudo Amerike rondo. To vam je grašak koji je zaista kratke vegetacije i nekako nam neće zaštititi kupuse u onoj ključnoj fazi kada ga napadaju stenice. Da zapravo je cilj zaštititi, sakriti ih od stenica i zaista je grašak tu vrlo efikasan. Zato je važno da sada već obavite setvu graška, iako je rok za setvu prošao zvanično u svim kalendarima osim za Primorce. Mi imamo periode u decembru i januaru koji su zaista topli, a grašak spada u one kulture koje se seju i pod snegom, zapravo klijaju čim recimo temperature u toku dana budu u plusu. Nama je bitno da ovaj grašak samo malo nikne, hibernira, tu se zaustavi. Jer na taj način mi smo u velikoj prednosti u odnosu na stenice. Kada je u pitanju spanać, možete da posejete bilo koji spanać. Ja sam posejala Virofly. Zapravo, taj sam spanać imala na raspolaganju, sve ostalo je posejano po bašti. Dakle, nemojte da vas u ovom slučaju sorta ograničava i da tražite posebnu sortu na sajtovima. Sam mehanizam je u sledećoj zaštiti. Spanać u rano proleće na sebe privuče buhače. Mi spanać i grašak sejemo sada. Kako bude rastao spanać, tako će se buditi buhači. 1. aprila naše decembarske kupuse ubacujemo u inkubator i umjesto da njih napadnu buhači, buhači će napasti spanać koji jako vole. Ono što je mnogo važna informacija za vas, spanać, buhači,
neće uništiti, samo će malo da ga grickaju. To je više neka estetska promjena. Cilj je odvući im pažnju od samih kupusa kako bi kupusi ostali jaki. Cilj je ojačati koren kupusa za vrlo napornu sezonu koja ih čeka. Kupusi su prva kategorija plodoreda, vrlo zahtevne kulture, prema tome i njihov uzgoj zaista i jeste zahtevan. Sada možete i da pogledate kako izgleda stanje u mojim boksovima. Spanać je potpuno nikao. To je ta faza koja treba da hibernira sada i spanać je vrlo otporan na niske temperature, naročito u ovoj fazi. I nakon toga u rano proleće ovakav spanać odmah kreće sa rastom. Hajde da vidimo šta je sa graškom. Grašak koji je pravio velike nevolje prošle sezone je, kao što vidite, sav nikao, u pitanju je telefon. I ono što vidite ovako iz ove perspektive, pošto vam svetlo baš i ne dopušta, jeste da je sam grašak posejan po svim ivicama boksa, a da se unutra nalazi spanać. 1. aprila zvanično počinje spresadnja kupusa. Oni će doći upravo ovde između spanaća. To će biti zajednička, odnosno simbioza, zajednički uzgoj dve kulture koji se pokazao kao vrlo efikasan i u jesenjoj sadnji. Kada spanać privuče buhače, raste grašak. Ja sam podigla mrežu da mi bude efikasnije, odnosno lakše da radim. I raste grašak. Grašak pravi zid oko kupusa i tamo u junu mesecu, početkom juna kada se stenice već pojavljuju i počnu da napadaju naše kupuse, naši kupusi će biti zaštićeni. Pored toga, ovaj spanać raste, zatim pustit ćemo nekoliko tih biljaka da procvetaju. Kada procvetaju, na sebe privlače lisnu vaš i mi smo na taj način još jednog predatora odbili od kupusa. Ja se sve vreme rvem sa Svetkom tokom snimanja. Da biste postavili ovaj sistem, iskoristite već postojeće boksove kao što sam ja. Vidite, ja sam njih i nadogradila. Iskoristila suncokretove držke da ih nekako ogradim sa strane. Podigla sam mreže jer mreže vam ne trebaju u ovoj fazi. Mreže vam samo predstavljaju problem. Vidite kako su one svuda vezane. Mreže predstavljaju problem jer ne možete tako lako da radite, održavate, pregledate, na bilo koji način manipulišete ovom gredicom. I evo idemo redom. Svuda postavljen grašak, 2 do 3 reda spanaća, grašak, 2 do 3 reda spanaća i ovo smo već videli, grašak i ovde je 4 reda spanaća. Tu kombinaciju spanaća i kupusarica iskoristila sam u okviru jesenje setve. 15. jula ubačene su kupusarice i posejan je spanać između njih. To je fantastična simbioza i spanać ih je zaista zaštitio od buhača. Oni su u avgustu bili vrlo aktivni i pogledajte kakvo stanje imam na ovoj gredici. Dakle, svaki red kupusarica između ima spanać. I sada već imam ovde prokelje, različite, mislim da je brokula, vidite karfiol koji treba da se veže, brokula koja raste, keljovi, zapravo presudna u ovoj zaštiti jeste upravo bila ta kombinacija, jer je spanać na sebe u startu privukao buhače. Kada posijete ove boksove za kupuse, upravo sada u okviru sistema ozime, setve i sadnje, samo ćete ih jednom zaliti i to onda kada ih budete sejali, nakon toga ih više ne zalivate, zato i želim da pokušate, zato što ne zahtevaju nikakvo posebno održavanje, sam sistem će biti mnogo efikasniji. Zapravo, vaše kupuse će ovde dočekati spremne odbrambene biljke. I kao što vidite, uzgoj kupusa po biološkim metodama je moguć. Samo je potrebno da dobro posmatrate i istražujete predatore u svom okruženju i naravno da ih nadmudrite. To je sve za ovu epizodu.